Tokom danas smo obišli više škola, da tako kažemo, evo nas na fudbalu. Ovo je škola Radoška, je tako? Da, da. Koliko ima dece, koji je to uzrast? Pa evo ima oko 30-ak polaznika, znači uzrast je od 2000. godište pa mlađih. Znači 2001. 2. 3. 4. do 2007. Ima još, nije samo ovo jedina. Imaju i drugi klubovi. Da, da, tu su i KMF, Jedinstvo, mi. I kakav je program, kako ćete raditi? Pa program je, evo, mi smo svakog dana ovde od 16 do 17 sati. Vidjet ćemo, evo, ovaj prvi dan, da vidimo koliko se deca okupilo, pa ćemo napraviti neki plan i program za naredne dane, vidjet ćemo. Ono što je dobro da ovde, makar u vašem slučaju, vi ste i bivši fudbaleri, da, završili ste fakultet, tako da ćete moći na najbolji mogući način da priđete decu. Pa ja se nadam, evo, mi se baš za to i edukujemo, ovaj, da te polaznike, kako da kažem, što bolje uvedemo u taj svet fudbala. Ovdje ima dece koje treniraju u Radničkom, ali ima i dece koje su da, ovako. Da, ima koji treniraju, ima i sa strane ovako koji su došli, eto, vidjet ćemo. I ovo će trajati sve tamo do 16. Dobro, kako interesovanje dece, su zadovoljni? Pa dobro, evo prvi dan je, 30-ak su njih došli tu, tako da nadamo se da će narednih dana još više doći. Da će biti još. Da. Dobro, neka se sreće. Hvala.